Zdravo svima i dobrodošli na jedan drugačiji video jer ćemo ovog puta razmotriti prvu pomoć kod epileptičnog napada. Ako me ne pratite, kliknite na subscribe i zvonce, a ako vam se video bude dopao, kliknite na like i podelite ga sa svojim prijateljima jer je ovo znanje veoma važno. Nikad se ne zna kada ćemo se naći u blizini osobe koja doživi epinapad, a možemo joj mnogo pomoći ili čak odmoći svojim prisustvom ili zbog svog neznanja i neinformisanosti. Ovo nije tema o kojoj se često priča, a jedna je od onih pomoću kojih nekome možemo čak i spasiti život. Mi ne moramo da znamo da neko ima epilepsiju, da bismo morali da znamo kako da mu pomognemo i kada je trenutak da pozovemo hitnu pomoć. A da bismo pomogli, moramo znati da prepoznamo znake epileptičnog napada. Oni ne moraju biti očigledni kao što smo navikli gledajući u filmovima, poput intenzivnog drhtanja, pada i pojave pene na ustima, već osoba može samo imati ukočen pogled, početi da nekontrolisano žvaće nepostojeću hranu, nerazumljivo govori ili počne da drhti. Dakle, u pitanju je neuobičajeno ponašanje kada osoba s kojom razgovaramo prestane da komunicira kao do tada, ne reaguje na naša pitanja, deluje odsutno i uslovno rečeno čudno se ponaša. Tada možemo posumnjati da je reč o epinapadu i svakako moramo biti spremni na ono što ću vam dalje objasniti. U težim slučajevima osoba može početi da se trese i imati penu na ustima i tada smo zaista sigurni šta se dešava, s tim što su ovakve situacije često mnogo više uznemirujuće za posmatrača, pa se možete blokirati u pokušaju da nešto preduzmete ili što je još gore da uradite nešto što će dati samo kontraefekte. Dakle, šta mi možemo u tom trenutku da uradimo? Suštinski, najvažnije je da budemo tu i sprečimo eventualni pad ili povredu, ali da ne ometamo sam napad, odnosno treba samo da budemo pored osobe, da je zaštitimo od eventualnih povreda i da je što manje pokrećemo. Sama epilepsija se drugačije zove padavica. Ako preti opasnost od pada dok osoba sedi ili stoji, treba da potpomognemo da taj pad ne bude nagao, opet nežno i bez suviše pokretanja i držanja osobe, sem ukoliko je to baš neophodno. I ukoliko je moguće, potrebno je da stavimo osobi nešto mekano ispod glave, najpre nešto od garderobe ili neki jastuk. Ukoliko osoba nosi naočare, iako to možemo da izvedemo, poželjno je da ih skinemo. Ne bi trebalo da držimo osobu, samo da budemo tu da zaklonimo prilaz stepenicama ili nekim čvrstim ili oštrim predmetima ili ivicama nameštaja, tako da se ne bi povredila pri slučajnom kontaktu. Kada bi trebalo osobu da okrenemo na bok? U dve situacije. Ako ima hranu ili vodu u ustima, treba da je okrenemo na stranu i nikako ne pokušavamo da izvadimo sadržaj iz usta jer možemo ili povrediti osobu ili ona nas ugrizom jer su pokreti vilice nekontrolisani i jaki. Takođe, osobu okrećemo na bok kada se napad završi kako bismo sprečili zapadanje jezika i gušenje do kog može doći posle iscrpljivanja čitavog organizma tokom samog napada. Poželjno je da merimo vreme od početka napada, a zašto je to važno? Ako napad traje duže od 5 minuta, potrebno je da pozovemo hitnu pomoć. U kojim slučajevima još treba pozvati hitnu pomoć? Ukoliko je osoba bez svesti posle napada i ako nam osoba potvrdi ili već znamo da je ovo prvi put da ima napad u životu. Isto bi trebalo da pozovemo hitnu pomoć. I na kraju, važno je da se potrudimo da ostanemo smireni i pribrani, kao i da insistiramo da okolina ostane pribrana i ne diže paniku. I to bi bilo to. Ukoliko imate iskustva sa ovakvim događajima ili imate bilo kakvih pitanja vezano za epilepsiju ili epinapade ili prvu pomoć u tom slučaju, slobodno mi pišite u komentarima. Veliki pozdrav i vidimo se uskoro. Ćao!